Da se ne bi obiđivali i prepirali, evo ja se dobrovoljno javljam da otvorim ovo polugodište. Na kraju krajeva, četvorka je san svakoga đaka, je li tako? Nije tako, ja sam dovoljna za početak. Ti, pa ti više ličiš na kugu za meso, a ne na ocenu. Dobrodošli svi prvaci, škola vam je danas svoja otvorila širom vrata. Dobra škola o kojoj su pričali vam mali.